Slušaj mi, Marija, našla sam Zoranu poruku od druge ženske, vara me, pre jedno dva, tri meseca. Sasvim slučajno. Rekao, ljubavi, ja bi da gledamo filmove svako veče. Može. Šta ćeš da gledamo? Ja rekao, pa mi gledat ćemo, birat ćemo nešto. Nađem sve filmove sa prevarama gde muškarci varaju. Svako veče gledamo i govorim mu kad gledamo, Bože, ja sam imala sreće što ti nisi ovakav. Kakvih muškaraca ima? Ti si rekao, fantazija. Rekao, toliko muškaraca vara žene. Ja ga hvalim stalno, rekao, tvoja najveća vrlina je što si veran, što si, imala sam sreće, retko koji muškarac je rekao veran, je rekao da znaš da bukvalno i kad budeš umro, ja ću ti a umrećeš pre mene, znaš, on kako znaš, pa rekao, ne, tako mi rekao, nešto deluje, na grobu će ti pisati, bio je veran svojoj ženi, znaš, pa počeo, nešto kaže, teško dišem, kao, ne mogu da udahnem, ja kažem, sve, umoran si, već je počeo, loše mu je nešto, ne može da spava, ima nesanice. Onda znaš što sam još uradila. Izašli smo u kafanu i ja konobar rekao, možete li da pozovete muzičare, rekao, za naš sto, došli muzičari. Rekao, pevajte mi pesmu o vernom muškarcu. Znaš, onda oni pevaju. On je bio veran, voleo je samo nju. Ovaj kao, gleda me kiselo. Ne mogu ja, kaže, da jedem. Ja rekao, što? Što ljubavi ne možeš da jedem? Tako da ću ga, sisat ću ga do smrti, što se toga tiče. A ja ću priču da riješim tako što ću da...